Tradicionalno, kao i svake godine, mesna zajednica obeležava 22. maj kao dan, odnosno svoju slavu i prenos moštiju Svetog Oca Nikolaja, našeg sabornog hrama, slavu. Tradicionalno svečanost, odnosno svečana sednica počinje u 8 časova u subotu. Na svečanoj sednici uz prisustvo Saveta mesne zajednice, lokalne samouprave, ja kao predsednik mesne zajednice dodeljujem svetonikoljsko priznanje na osnovu predloga naših sugrađana. Kroz ovih nekoliko prethodnih godina, odnosno ako se ne varamo 2003. godine, od kada se dodeljuje svetonikoljsko priznanje, možda i sada grešim, oko godine, veliki broj naših ustanova, preduzeća i pojedinaca je dobilo ovo svetonikoljsko priznanje. Do danas treba da se sastane savjet mesne zajednice da odluče o ovogodišnjem dobitniku. Nažalost, naši sugrađani su do 12 časa od danas, do kada se završavao za prijavu, odnosno za dobitnika, pristiglo je samo jedan predlog. Danas ćemo na savjetu razmatrati taj predlog, svakako predlog će biti usvojen. Dobitnika ćemo, odnosno svetonikoljsko priznanje ćemo dodeliti u subotu na toj svečanoj sednici, gde uz prisustvo, znači, saveta sveštenika lomimo slavski kolač. To je jedna mala skromna ceremonija. Onda zajedno sa savet mesne zajednice idemo u našu crkvu Svetog Oca Nikolaja, gde prisustujemo liturgiji, kasnije zajedno sa našim sugrađanima litijom koja će ići kroz naš grad. U dogovoru sa našom pravoslavnom crkvom, Srpskom pravoslavnom crkvom, bit će organizovana mali kulturni performans našeg kulturno-umetničkog društva Sveti Sava na platovu ispred naše crkve. Nekih 45 minuta će trajati taj program, svakako u skladu sa situacijom u kojoj se nalazimo. Nadamo se da će sledeće godine ćemo se vratiti onim našim tradicionalnim lepim proslavama prenos moštiju Svetog Oca Nikolaja, kada ćemo jednostavno svi mi moći da odahnemo od ove situacije i da će to biti mnogo veća proslava i obeležavanje ovog važnog datuma za naš grad i za našu crkvu. I nadam se da ćemo ove godine obeležiti kao i prethodne, ali jednostavno nadam se sledeće godine će to biti mnogo lepše i mnogo bolje i za sve nas.